Ćao, ja sam Petar Lončar i malo sam zeznuo drugaricu. Ej, jesi spremna? Nisam. A šta se desilo? Pogledajte u Kadžar avanturi. Ćao, šta ima? Jel možeš sutra da dođeš ili da dolazim po tebe? Ma, budi se kako hoćeš. Na putu smo do Tijanine adrese. Uskoro smo ispred njene zgrade, tako da čekam da vidim kako će da reaguje na sve ovo. Verujem da će se baš iznenaditi. Ok, stigli smo na lokaciju ispred Tijanine zgrade. Sad čekamo da ona izađe i vidimo kako će da reaguje. Pazi, jem sam ti spremio avanturu, jem će da te snimaju, da imaš za ceo život. Super, izašla sam, iznenadili ste. Gotovo. Smo spremni? I kako ti se sviđa ovaj auto? Ukrašću ga. I ovo. Imaš neku ideju gdje idemo uopšte? Dobro, znači nešto je što ne bi moglo da se odradi po kiši. Hoćete da me mučite? Hoćemo. Oj, ne. Videla sam avione. S koliko metara skačeš? Skačemo sa 3200. Dobro. Spremni? Jesam. 50 metara u sekundi. To je naša brzina. Dobro, okej, jesi spremna? Nisam. Ko si nagovorio na ovu? Ja nisam. Entuzijazam je na nivou. Biće ludo, jedva čekam da vidim Tijanin izraz lica na izlazu iz aviona. Tijana, je spremna? Imaš te. Stavim. Prvi utisak u kameru. Znači, kako je nešto bilo? najlepše na svijetu. Hvala. Sjajno. Sebe. Hvala. Ljudi, ovo je jedno nezaboravno iskustvo i hvala mom blesavom Petru koji mi je ovo omogućio. Hvala Kadžar avanturi. A sad, ako imate prijatelja, brata, oca, majku, devojku, prijavite ga za Kadžar avanturu i nemojte im ništa reći. Ćao. Ćao.